Radit ćemo na edukaciji i na obuci. Najrizičnija kategorija su lovci i divlje svinje, jer tu jako teško da se kontroliše kretanje divljih svinja, jer granice su otvorene, ima dosta prelazaka svinja sa jedne strane granice na drugu i obrnuto. Reč je o izuzetno opasnoj bolesti koja se doselila u Evropi. Znači, imam tačne podatke kada, gde je dolazila. Znači, 2017. se pojavila u Rumuniji i 2018. u Bugarskoj, a pre nekoliko godina bila i u Rusiji, Gruziji i Letoniji, tako da je cela istočna Evropa inficirana ovom bolešću. Bila je ranije i u Španiji, Italiji, Francuskoj. Tu je uspešno izlečena, tako da tamo nema više. U stvari, tu nema lečenja, znači tu se radi stamping out metoda, znači sve životinje koje obole odmah se uništavaju. Znači, ova bolest nosi izuzetno velike ekonomske gubitke, znači lečenja nema, vrši se ubijanje i neškodivo uklanjanje životinja. Mi smo počeli prošle nedelje sa vakcinacijom svinje protiv klasične kuge u Dimitrovgradu, znači u tim selima koja gravitiraju prema opštine, prema bugarskoj granici, i vodimo striktnu evidenciju o tome koliko gazdinstava čuvaju životinje i koliki je broj životinja. Apelujem na ljude, znači, da ovom prilikom izvrše vakcinaciju svih svinja i prasadi, znači da sve životinje budu obeležene, jer u slučaju ako dođe nekad do pojave, a sigurno će doći, sve bolesti virusne koje dolaze do Bugarske dođu i kod nas, verovatno država će izdvojiti sredstva koje će nadoknađivati ubijanje tih životinja. Ako nema obeleženih životinja, ako nema vakcinacije, znači vlasnici svinja sigurno će ostati bez tih sredstava. Afrička kuga svinje nije zanoza, tako da nema problema za ljude, znači neće oni da se razbole, ali klinička slika je tako upadljiva da ljudi mogu jako lako i prosto da vide da se radi o bolesnoj životinji. Dijagnoza na afričke kuge svinje jako, jako teška. Znači, radi se analize na osnovu kliničke slike, može se samo posumnjati da se radi o afričkoj kugi svinja ili o kugi svinja, ali sigurna dijagnoza postavlja se u laboratoriji. Jedina sreća je, znači, što to nije zoonoza, tako da ljudi mogu da budu bezbedni. Niti je moguće da se desi da se takva životinja za koje je na klanici da dođe u našim mesarama. Što se tiče klasične svinjske kuge, da li tu ima i bilo kakvih problema sa vakcinama? Sa vakcinama nema problema. Institut Niš obezbedio dovoljne količine vakcine. Znači, ako je naručimo, najduže možemo da čekamo do nedelju dana. Znači, ima vakcine na zalihama. Tako da, ponovo apelujem na ljude da sama vakcinacija i obeležavanje životinje 100 dinara, da znači u što većem broju izvrši obeležavanje životinja i vakcinaciju, i time sami i evidenciju da bi bili sigurni da ne da Bože ako dođe nekad do afričke kuge svinja. Po svim procenama, znači, treba godinu dana, znači, da dođe neka bolest iz Bugarske i do naših granica. Mi smo ovde prvi na udaru i sad je akcenat bačen na pirotske područje, znači na sva područja koja gravitiraju prema bugarskoj granici, tako da svake godine pojavi se neka nova bolest koju do sad nismo imali zbog promjena u klimi.